Enes Gegić, fudbalski sudija iz Novog Pazara, kojem je policajac Srećko Banović kasno uveče 6. februara spasio život, sreo se danas sa njim i zahvalio mu za sve što je učinio za njega. Podsetimo, u noći 6. februara požar je zahvatio poslovnu zgradu nekadašnjeg građevinskog preduzeća Razvitak u Novom Pazaru. Na sreću nije bilo žrtava, ali je materijalna šteta ogromna. To je bila jedna takva scena koja čak ni u filmovima teško zamisliva. Počeli smo da slanjamo to što može da se slani, da spasemo najpre decu. Slonili smo ih ovde u avliji kod naših komšija, a onda sam ja uzeo toliko koliko mogu da spasem crevo i počeo sam da prskam kuću kako je taj plamen i ta temperatura ne bi napravila još veću štetu. Ovako za Radio Televiziju Novi Pazar govori fudbalski sudija Enes Gegić, kojem je policajac Srećko Banović 6. februara kasno uveče spasio život. Tada je požar zahvatio zgradu nekadašnjeg građevinskog preduzeća Razvitak u Novom Pazaru. Gegićeva kuća bila je na 3 metra od tog objekta. Nekih 20-25 minuta sam ja uspevao da koliko toliko održim to i da ne dođe do nekog plamena većeg i da ne dođe do te štete koje sam malo pre pomenuo. I onda koliko je bila velika temperatura od vatre i koliko je bilo dima, ja sam se nagutao tog dima i ta temperatura me je verovatno još omutila. Ja sam bukvalno do zadnjeg momenta dok sam mogao stajao na zidu i prskao fasadu moje kuće. Policajac Srećko Banović iz policijske uprave u Novom Pazaru te noći je čuvao bezbednost na gradskim ulicama. Istakao je da su mu kolege preko radio veze javile da gori Razvitak. Bili smo u blizini, pa smo tamo stigli za samo minut, dva. Videli smo da gori napušteni objekat građevinskog preduzeća Razvitak, trafostanica, pored, kao i elektromreža koja vodi ka obližnjim kućama. Vatra se brzo širila, čak 26 vatrogasaca spasilaca iz Novog Pazara, Raške i Kraljeva je gasilo ovaj požar u kome je objekat od oko 500 kvadrata potpunosti izgoreo. Tada sam video čoveka kako se guši, otrčao sam ka njemu, a on je počeo da pada. Podigao sam ga sa ženom koja se zatekla i smestio ga u službeni automobil. Utrčao sam u kola, upalio zvučnu i svetlosnu signalizaciju i brzo vozio prema zdravstvenom centru. Na putu do bolnice video sam da mu je zdravstveno stanje lošije. Brzo smo stigli do hitne službe, izneo sam ga iz vozila i preuzeli su ga zdravstveni radnici. Tek tada sam odahnuo, naslonio se na vozilo i video da sam povređen. Povrede nisu bile teške, pa sam se vratio do mesta požara. Vatrogasci su požar stavili pod kontrolu, sprečili širenje na ostale objekte, a kada sam se uverio da nema više povređenih građana, otišao sam u zdravstveni centar gde mi je ukazana lekarska pomoć. Gegić je neko vreme proveo na intenzivnoj nezi, a sada se potpuno oporavio, pa je rešio da se zahvali svom spasiocu. Ne znam, ne mogu da nađem dovoljno reči zahvalnosti ljudima iz ministarstva, ajde da kažem konkretno na ovu dvojicu policajaca, ljudima iz vatrogasne koji su zaista reagovali kako treba. Jedna ekipa došla od strane pijace i gasila je taj donji deo, tako da kažem, požara, a onda su došli ovi ljudi iz Raške i gasili su ovaj koji je bio bliži mojoj kući. Znam da bi sve moje kolege u ovakvoj situaciji postupili kao ja. To je naš posao koji još jednom dokazujemo da smo za građane uvek tu.